Njeno kraljevsko visočanstvo princeza Katarina danas je zvanično uručila 10 električnih kreveta za jedinicu intenzivne nege u Institutu za plućne bolesti u Sremskoj Kamenici u vrednosti od 27.500 evra. Nadam se da će ova donacija olakšati vaš rad, ali u oporavak vaših pacijenata. Moj suprug, koji su nas, Aleksandra i ja, i naša porodica i ja smo potrudno posvećeni cilju da pomažemo zdravu u Srbiji. Institut u Sremskoj Kamenici jedan je od najznačajnijih ustanova u zdravstvenom sistemu u Srbiji. Kada je reč o plućnim bolestima, oni su lideri ne samo u Srbiji, nego i u regionu. U toku prošle godine imali su oko 7.000 hospitalizovanih pacijenata i 50.000 ljudi koji su pregledani u ambulantama. Sekretarijat za zdravstvo u poslednje dve godine uložili su u institut preko 173 miliona dinara. Tako da ova donacija koju ste danas nama uručili imaće izuzetan značaj, nama je vrlo dragocena, pre svega u lečenju teških pacijenata, olakšat će rad našim sestrama, a pružiti udobnost i veću negu ovim pacijentima. Ja vam se još jednom u ime pacijenata i u ime ovog instituta zahvaljujem. Želim vam dobro zdravlje, sreću i uspeh u radu vaše fondacije. Podsećanja radi, samo ovog meseca njeno kraljevsko visočanstvo princeza Katarina već je isporučila medicinsku opremu u vrednosti od oko 200.000 evra u nekoliko bolnica u Beogradu.